Sjetila se svega. Anabela Atija sedela je ovog prepodneva sa Davidom Dragojevićem, Markom Đedovićem i Jovanom Tomić Matorom. Ma Anabela, ti glumiš patetiku i to je to, rekla je Matora, aludirajući na Sanjine reči od sinoć. Znaš kad je to bilo, vi ste se svi skupili, došla Nina iz škole i bila gladna, počela Anabela pa nastavila. Ja sam mozgala i setila sam se Lune, rekla Marku, molim te, idi do Nine, odnesi joj da jede, ogladnela je. Sećam se da ste bili svi zajedno tu, rekla je Anabela. E jeste, to večer smo pušili nargile, priznao je David. Sve vrtim film, ili moguće da sam ja ostavila samu i bez para? To je bio onaj moment da je izašla iz škole i rekla, hoću odmah da mi neko donese, dodala je Anabela. Kako je sve to izgledalo na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge?